Od uvek sam poštovala savete ljudi koji se u nešto stvarno razumeju. Kada znate svoj posao, znate i da preporučite. Ako vam treba cash kredit, koga ćete da pitate za preporuku ako ne mene? Imamo povoljnu fiksnu kamatu, ne plaćate proviziju za obradu zahteva, a novac je na vašem računu za 24 sata. Može? A dobijete kreditnu karticu za plaćanje na rate i to bez kamate u zemlji i inostranstvu. Cash krediti Raiffeisen banke. Birajte po preporuci.